Samo smo se šalili. Mi smo kao 3 musketara. Svi za jednog i jedan za sve. Da. Šta nije u redu? Izgledaš zbunjeno. Da, izgleda da jesam. Udarili ste jedan drugog pesnicom i to vam je i dalje zabavno. Da, mi na zemlji tako radimo. To je kao znak prijateljstva. Dobro, onda računajte na mene. Izvini, samo sam hteo da sudarimo pesnice. Hotshot! Znate, počinje da mi se sviđa ovaj zemaljski običaj. Čoveče, nadam se da se neće povrediti. Momci, svi za jednog i jedan za sve. Gotov si, dečko. Nikad me nećeš proći, druže. Da li želiš da se kladiš, a? Ovde sam! Ej, vraćaj se ovamo! Presekao sam vaše dodavanje, lopta je naša! Upravo si, Frede, nije moja. Izvoli, Aleksis! Rede! Moje! Odlično! Sljedeći put koristi ruke, a ne lice. Žao mi je. Da! To je 3. put za redom da smo vas pobedili. A gde ste vi bili za vreme zemljotresa, a? Zemljotres? O čemu vi to govorite? To je novost za mene. Ne znam, možda smo spavali i propustili ga. Ne pravi se glup. Videli smo tvoj bicikl kod pećine, Rede. Da, upravo si bili smo kod pećine, ali Red i ja smo tamo bili na pikniku i nismo primetili nikakav zemljotres. Osim toga, da je bio zemljotres, to bi bilo zabeleženo u istraživačkom centru i čuli bi o tome na radiju. Moj tata radi tamo i kaže da su imali neka čudna seizmička očitavanja tog popodneva. Pa možda si u pravu, ali je verovatno u pitanju samo neki kvar sa kompjuterom ili tako nešto. To je sve. O, čoveče, kako je lep! Da, to je rođendanski poklon od moje bake. U stvari, upravo sam ga danas sklopio, da. Ovo je totalno super, BMX. Ovaj je jedini takav na svetu. Nije šala. Bio sam na svim BMX sajtovima i nikad nisam vidio ni jedan koji liči na tvoj. Potpuno je originalan. Ej, izvini, Frede. Ali moramo da idemo. Ej, pa gde ste sad krenuli? Pogledaj taj skejt. Misliš ova starudija? A, to je skejt mog tate iz 80-ih. Obično parče plastike. Hej, Carlose, dolaziš? Odmah sam iza vas. Vidimo se. Nešto su smislili, a ja ću saznati šta. Poludeću od ove dvojice. Pa, Billy, imaš li neki plan? Naravno, samo glupan ne bi imao plan, moronu. Zašto me zoveš tako? O, čoveče. Zato što to Moram da jest. si to ti. Okružena sam čudacima. Značajno igraš košarku. Aleksis. A, za malo da zaboravim na nju. Kakve ona ima veze sa ovim? Ima veze. Čoveče, ono sa Bilijem je bilo blizu. A, Rede? Da, ali mislim da su nastali na našu priču. Baš smešno. Nadam se da vam je jasno da ste nas zamalo otkrili. Aleksis, oni nemaju pojma. Osim toga, šta oni mogu da urade? Mogu da otvore svoja velika usta i svima kažu ono što znamo. Eto to mogu. To treba da bude naša tajna, sećate se? Da, Ne brini kako se, god. Aleksis. Kad ćete vi momci naučiti? Samo je pitanje vremena kada ćemo pobediti one autobote, kada ću ja postati vrhovni vladar Cybertrona. A ja ću biti vaša desna ruka. To je moj posao, Starscream! Hoćeš da se raspravljaš sa mnom? Uradimo to! Ti si gotov!
Ugh!